Jesenja setva ozime kulture na području Palanačke opštine je prema rečima stručnjaka uglavnom završena, a kiša koja je padala prethodnih dana svakako je dobrodošla usevima. O jesenjoj setvi, aktuelnostima i sveta poljoprivrede ovog jutra razgovaram sa Milošem Stanojlovićem, diplomiranim inženjerom poljoprivrede iz Odeljenja za lokalni ekonomski razvoj, privredu i poljoprivredu Skupštine opštine Smederevska Palanka. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, hvala na poziv. Evo, kiša je svakako dobrodošla za useve. Jesenja setva, vaše kolege kažu da je uglavnom završena. Tako je. Pa mi možemo da kažemo na teritoriji opštine Palanka, ako se samo osvrćemo na našu opštinu, da je završeno sigurno jedno 95% površina. To što je ostalo površina nezasejano, to je malo zakasnila priprema za setvu i mislim da će posle ovih kišnih dana, gde će doći do natapanja tog površinskog sloja zemljišta, ljudi moći da uđu bez problema u obradu zemljišta i da će se i te površine zasejati u rekordnom roku. Možemo slobodno reći da na teritoriji opštine Smederevska Palanka je ostale su površine pod pšenicom isto i to se kreće negde oko 30-35%, što je u našim slučajima negde oko 9000 hektara koje ječma koje pšenice zasejano. Čekamo ovu kišu da se završi, da se to malo spusti vlaga u dublje slojeve i da će tada doći do klijanje i nicanje pšenice, pošto većinski deo površine i onaj koji je zasejan, već zakasnelom setvom, jer mi znamo da su naši optimalni rokovi za setvu od 5. do 25. oktobra, međutim, taj rok je probijen zato što smo imali nepovoljne vremenske uslove za samu pripremu za setvu i nije se očekivala neka kiša, da ipak je ipak bolje da, ako ljudi već ulaze u neki proces setve, da dobiju kišu i da dobiju tu vlagu da bi moglo da se isprovocira klijanje i nicanje kod pšenice, tako da ova kiša će nam dobro doći apsolutno i možemo samo se nadati da posle ovih, čim se stabilizuje vreme, dolazi do tog nicanja, to je sklijanje i nicanje pšenice. Sad, ono što moram da pitam, da li su poljoprivrednici radili onu osnovnu obradu ili je to bila neka skraćena obrada zemljišta za setvu i da li su možda zbog ovakvih vremenskih uslova dodatne količine semena za nicanje? Pa vidite kako, mislim, struka rekla da apsolutno kad izađemo iz optimalnih rokova setve, da mi trebamo podići nešto normu setve. Ta norma setva se kreće od nekih 5 do 10% više nego u optimalnim rokovima setve, međutim, mislim, svaka godina je specifična za sebe što se tiče same poljoprivredne proizvodnje i ove godine, pošto smo imali taj sušni period da je došlo da stvarno zasušivanja tog gornjeg sloja zemlje, mi smo morali da probijemo te rokove optimalne za setvu i apsolutno naši poljoprivredni proizvođači zbog izlaskom na teren i samom u tom procesu proizvodnje su podigli nešto normu. Sad, koliko je to podignuta norma, to mi ne možemo da kažemo tačne podatke, ali naš poljoprivredni proizvođač je svestran da čim izlazimo iz optimalnih rokova da to mora uraditi. A što se tiče setve i odabira semena za setvu, nažalost, što moramo reći, to da je veliki broj proizvođača koristio svoje seme iz sobstvene proizvodnje, što nije dobro, mislim, nije dobro, apsolutno, to je sortna karakteristika i neće imati problem, apsolutno će doći do smanjenja nekog prinosa, međutim, zbog velikog cene semenske robe koje se ove godine našlo na tržištu, naši poljoprivredni proizvođači su ušli u setvu semena iz sobstvene proizvodnje, gde su, mislim, poveto po reči tih naših poljoprivrednih proizvođača, svi su radili tretiranje semena i selektiranje, tako da neće to biti loše sutra. Apsolutno je najbolje ući sa deklarisanim semenom u setvu pšenice i to možemo reći da veliki broj semenskih kuća se pojavio trenutno na našoj teritoriji, da bilo je samo šta odabrati i šta je našim proizvođačima sutra svrsishodno zašto koriste tu pšenicu. Ima veliki broj naših domaćih sorti koje su se pojavili na tržištu, imamo, kažem, inostranih. E sad, kažem, to je što je bilo šta odabrati, to su naši poljoprivredni proizvođači odlučili. U svakom slučaju sada poljoprivrednici treba da sačekaju da pšenica nikne, da pređe taj period mirovanja, nicanja i negde tamo u februaru mesecu kada se izbokori i treba krenuti u onu prihranu pšenice i sve ono što je očekuje do
eto, sledeće juna, jula meseca do žetve. Treba pratiti sve i zbog bolesti i... Pa da vam kažem, u ovim slučajevima, u ovim vremenskim uslovima, tako reći, ne, mislim, ne da kažemo da je nemoguće, ali jako malo je procentualno može doći do zaraze kod pšenice, ili pšenica da bi bilo šta dobila neki patogen, ona mora da ima pojavi taj list, da kažem, eto, ali to ćemo narodski, nekom drugom prilikom sledeće godine svakako. Da, i to nadam se da nećemo imati problem kod bolesti barem na našoj teritoriji, a za ostalo prihranu i agrotehničke mere koje nas čekaju naredne godine, o tome ćemo pričati i vidjet ćemo kako će se ophoditi naši poljoprivredni proizvođači, jer su cene inputa stvarno otišle ne za 20, ne za 30, nego neke i za 50 i 100% u odnosu na prošlu godinu. Da li je završeno zimsko oranje? Ne. Zimsko oranje, mogu slobodno da kažem da naše teritorije je završeno negde oko 50%. I to su one površine koje su poorane pre ovog sušnog perioda. Sada, eto, čistom izlaskom na teren možemo primetiti da jako malo poljoprivrednih proizvođača i radi osnovnu obradu. Zašto? Imamo taj strašno zasušen površinski sloj zemljišta, taj ornični sloj koje, da bi se uradilo duboko oranje, ono bi se trebalo raditi u našim proizvodnim uslovima na nekih 30 do 35 cm dubine, što je sad sa ovim sasušenjem zemljišta prosto nemoguće uraditi. Tako da će i ova kiša o kojoj smo malo pre pričali dobro doći našim poljoprivrednim proizvođačima i da će ući u tu osnovnu obradu mnogo lakše sa manjom potrošnjom nafte i nadam se da će se to barem do kraja ove godine završiti. Takva je situacija sa ratarskim kulturama, svakako i voćarske kulture i taj period i ubiranja plodova je uglavnom završen. Šta voćari da urade, da zaštite možda svoje samo voćnjake? Zimsko prskanje, i to je sad sasvim dovoljno i da sačekaju novu proizvodnu godinu, to jest nije proizvodnu godinu, nego mogu da sačekaju rezivanje i dalju tretmane zaštite voćnih vrsta, pa to će tako ući u sledeću godinu i nastaviti dalje proizvodnju. Naravno, imam onih povrtara koji će zasijati svoje kulture u zatvorenom prostoru, tu treba opet voditi računa i zbog bolesti tog zatvorenog prostora. Ima onih koji će imati salate i svih ostalih ranih tih kultura. Tako je, mi smo to više ipak puta pričali. Ipak nismo baš povrtarski kraj, ne, toliko. Da nismo, imamo dosta povrtara na drugim površinama koje svoje proizvode plasiraju na našim lokalnim pijacama. Šta možemo reći? Mislim, sva ta proizvodnja koja je u kontrolisanim uslovima mnogo je lakša nego na otvorenom prostoru. Zašto to kažem? Mislim, naši proizvođači koji rade proizvodnju u zatvorenom, u kontrolisanim uslovima svakog trenutka su na tim površinama, možemo primetiti ako dolazi do pojava bolesti, patogena, bilo kakvih, da li je insekata, da li je bolesti, mi možemo odreagovati na vreme i tretirati to. Već proizvodnja koja je pod otvorenim nebom, to je malo drugačija stvar, međutim i u ovim proizvodnim uslovima i u ovim delu godine šta imamo za seno, to je samo pšenicu i ječam koji mogu da čekaju proleće, kažem vam, u ovim proizvodnim uslovima i u ovim vremenskim uslovima teško će doći do pojave patogena, tako da naši poljoprivredni proizvođači mislim da mogu biti mirni do proleća. I sad malo da se osvrnemo na ovu godinu koja je imala različite prinose kada su poljoprivredne kulture u pitanju. Dugotrajna suša uslovila je da bude nešto manje kukuruza, pa je vlada Srbije zbog tih slabijih prinosa omogućila proizvođačima mleka i određenu pomoć u vidu kukuruza, to je 240 kg kukuruza po grlu. Podaci govore da prijave mogu da se prijave još danas. Tako je, nažalost, naši poljoprivredni proizvođači koji su proizvođači mleka i koji imaju grla koje su starije od 24 meseca mogu da apliciraju za pomoć od ministarstva u kukuruzu do 240 kg po grlu stoke. I procedura je jako laka, da treba uzeti izvod iz uprave za trezor kod nas u opštini Palanka i otići kod svog veterinara i uzeti brojeve grla i sa zahtevom poslati poljoprivrednoj stručnoj službi, u ovom slučaju našem, to je Kolarima, gde će se napraviti konkursna lista i doneti rešenje o dodeli kukuruza poljoprivrednim proizvođačima.
Mali broj poljoprivrednih proizvođača je to kod nas i uspeo, jako kratak rok je bio. Eto, možemo da danas, ako nas i neko gleda, da kažemo da danas poslednji dan da bi moglo to da se podnese zahtev i svakav vid pomoći opet ide od strane naše poljoprivredne odeljenja za poljoprivredu opštinske uprave, tako da svi koji su zainteresovani mogu se doći za raspitati kod nas i pomoći oko popunjavanja obrazaca. E sad, tu je još jedna pomoć vezana za traktore koja je bila aktuelna, je li tako? To je dalje aktuelno. Direkcija za bezbednost saobraćaja je napravila jednu jako lepu akciju. To je ove godine je donela javni poziv za dodelu ramova bezbedonosnih, ako mogu tako reći, sigurnosnih ramova za naše traktore. To se govori o traktorima koji su proizvedeni u našoj fabrici IMT, sad ja da ne obrajam, od 533, 539, 542 i tako dalje, koji naši poljoprivredni proizvođači koji nemaju kabine i te sigurnosne ramove mogu da apliciraju kod uprave za, u direkciju, to je za bezbednost saobraćaja. Jako je laka procedura za ostvarivanje prava na to. Izmjerni poreske obaveze, popunjen zahtev, kopija saobraćajne dozvole, slika traktora se šalje direkciji i oni će dodeliti ovo u ovoj godini. To je sad akcija koja je Direkcija za bezbednost saobraćaja sprovela u ovoj godini. Mislim da će se ta akcija nastaviti sledeće godine. Ja mislim da su oni obezbedili, sad nemojte da me držite za reč čisto, ali mislim 3000 ramova da će naši poljoprivredni proizvođači moći da obezbede preko njihove direkcije i apsolutno, pošto vi i sami znate i na vestima vidite da je sve većih saobraćajnih nesreća i gubitka života od strane traktorista, tako da ja mislim da je to jedna jako lepa akcija i da to naši poljoprivredni proizvođači koji ne imaju sigurnosne ramove apliciraju i da dobiju od strane države. Kada već govorimo o tim saobraćajnim nezgodama, ono što je važno da i traktori i sva vozila, priključne i mašine moraju da budu i pravilno i imaju pravilnu signalizaciju kako bi bili uočljivi svakako na putu. Svedoci smo, eto, na putevima ih ima, nisu možda obeleženi, mora da se vodi računa. Zakon je izričit, mi trebamo samo sprovesti zakon do kraja. Naši poljoprivredni proizvođači možda treba im probuditi svest da apsolutno svaka priključna mašina, svaki traktor ili treba registrovati svake godine, tako je. Postoje tehnički pregledi koji odobravaju da se neka poljoprivredna mehanizacija registruje. Sad samo treba probuditi svest kod naših poljoprivrednih proizvođača da to sve postave u zakonodavne mere, da se sprovedu, to jest i da se naši poljoprivredni proizvođači probude i urade signalizaciju, to jest poprave, registruju svoje poljoprivrednu mehanizaciju i to će, mislim, da se smanjiti apsolutno, ali mislim da je ovaj ceo sad sistem kod naših poljoprivrednih proizvođača, gde smo mi veći broj godina imali jako male finansijske zarade našim proizvodima, da je to naglo, da se jednostavno poljoprivredni proizvođači povuku ručnu i da gledaju šta im je prioritet kod same proizvodnje, a da će ta sigurnost ili bezbednost kod traktora biti na nekom drugom mestu. Ali mora o tome da se razmišlja i tekako. Svi konkursi i javni pozivi od strane Ministarstva poljoprivrede su za ovu godinu završeni, je li tako? Polako se razmišlja i o novoj godini, o budžetu za narednu godinu, očekujemo da bude usvojen i do kraja godine u Skupštini. A što se vas tiče u Odeljenju za lokalni ekonomski razvoj i poljoprivrede, verujem da i vi polako sumirate ovu proizvodnu godinu. Tako je, mi smo se umirili, evo ja ću sad čisto da kažem nešto, neće to biti uskorim na dugačkom štapu, naša poljoprivredna služba, to je Odeljenje za poljoprivredu i sa budžetom opštine Smederevska Palanka dodelit će neka sredstva za pomoć našim poljoprivrednim proizvođačima, to ćemo videti šta će se subvencionisati kod naših poljoprivrednih proizvođača, uradit će se jedan javni poziv, ajde to sad ostane na tome, vidjet ćemo,
pravi se nacrt tog javnog poziva, pa ćemo vidjeti šta možemo i to će biti objavljeno i preko vaših medija i normalno preko na sajtu naše opštine, pa ćemo verovatno ove godine ući u pomoć našim poljoprivrednim proizvođačima, gde do ovih godina nismo bili u mogućnosti, ali eto, ove 2023. godine da i mi kao lokalna zajednica i zauđemo i da pomognemo našim poljoprivrednim proizvođačima.